Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci Narodne Srbije, svi Srbi mogu bili u svetu, svi ljudi bolje, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je profesor Davor Kalajžić. Pomoz Bog, gospodine Kalajžić. Dobar dan, gospodine Zlatanoviću, Bog vam pomogao, Bog nam pomogao i poštovani gledoci, pozdrav i vama. Gospodine Kalajžiću, kako komentarišete posljednje događanje u Sjedinjenim američkim državama, odnosno pokušaj ubistva bivšeg predsjednika Donalda Trumpa, sadašnjeg kandidata za budućeg predsjednika Sjedinjenih Amerika? Pa u neku ruku bi se to moglo i očekivati, jer u posljednje vreme mi smo imali seriju pokušaja ubistava ljudi koji su jasno i glasno govorili protiv toga da se nastavi rat u Ukrajini. Pa samo da se prisetimo ubrzano, to je bio pokušaj atentata a ne uspelo ubistvo Fica. Pa je onda bilo, čini mi se, nešto i u Mađarskoj, Orban je imao isto neku neprijatnost za vreme posete Nemačkoj, uletela su neka kola u njega, ne znam do kraja šta je to bilo i kako su kvalifikovali. U međuvremenu imamo i jedan čudan slučaj onog pada helikopterskog u Iranu, gde je pola državnog rukovodstva ubijeno. I na kraju, evo danas imamo ovaj pokušaj ubistva. Samo da se podsjetimo, dakle, još jednom, sve su to uglavnom bili ljudi koji su zagovarali prekid rata u Ukrajini. I ne samo to, nego još prekid rata na taj način što bi se napravio nekakav dogovor sa Putinom. Tako da to je po meni prilično očekivano i može se reći da očekujemo u budućnosti takođe napade na ljude koji su za to da se rat u Ukrajini okonča i uopšte ljude koji ukazuju na mnoge druge pojave u koje su nas zadesile u poslednjih nekoliko godina, a koje bismo mogli sve vrlo kratko i zbirno da nazovemo jednim imenom, a to je napad na civilizaciju, napad na ljudsku vrstu, pokušaj smanjenja populacije kompletne na planeti i sprovođenje one agende Svetsko-ekonomskog foruma, vladara i senki, lordova rata, bankara i svih ostalih gadova koji iza toga stoje i koji ne misle ništa dobro nikome od nas, koji žele da nas pretvore u robove, u slepe izvršnike, da nas pretvore u one 15-minutne zatvorene gradove, da nas tu potrpaju, da nam oduzmu identitet, da nam uvedu digitalni identitet i da onda sa nama i od nas rade šta hoće, kako hoće i dokle god hoće. Ja bih se tu osvrnuo samo na neke stvari koje nisu bile moguće videti na našim nacionalnim frekvencijama, nažalost, i nama je uskraćeno pravo, odnosno naše pravo da znamo sve. Tako da ste mogli, poštovani gledoci, jedino na ovim slobodnim kanalima, YouTube kanalima, ali i na Telegramu uglavnom, da vidite mnoge vesti koje nigde drugo niste imali prilike da vidite, pa tako između ostalog i jedan intervju samog Fica, koji je prethodio ovaj pokušaju njegovog ubistva, gde je on na sva zvona napao ove proizvođače ovih vakcina, i uopšte ceo taj program nazvao imenom pravim, a to je napad na čovečanstvo, gde je lobirao protiv upotrebe dalje više bilo kakvih vakcina, vakcinacija, govorio je o toj novoj bolesti X, koja se toliko pominje, znači novom talasu neke epidemije, novom talasu smrti, vrlo jasno, glasno, a onda protiv rata u Ukrajini, protiv učešća Slovačke u celom tom ratu, tako da je time stao na žulj prvenstveno velikom ratnom lobiju koji vlada svetom. Ne radi se samo o ratnom lobiju onih takozvanih jastrebova u okviru Vašingtona i NATO pakta, nego se radi o jednom širem ratnom lobiju. Vidite da je, nažalost, u tom ratnom lobiju je uključen i Macron i ovaj Nemac, pa iskreno govoreći i ovaj naš, jel tako? Jer i on pruža maksimalnu podršku ratnim naporima Ukrajine, šalje im naoružanje, šalje im bespovratnu pomoć,
glasa u Ujedinjenim nacijama, evo juče je ponovo glasano protiv Rusije, tako da to je jedna ogromna zločinačka ratna mašinerija koja bi prvo da raščisti pitanja i poslove sa Rusijom, a onda bi da pređe na Kinu i na ostatak sveta i da zagospodari svetom, da nas sve pretvori u tu jednu, nazovi, zlatnu milijardu ili još manje od toga. I kaže, mi imamo nedefinisan stav po tom pitanju, neidentifikovani su ti likovi, mi izbirno zovemo nosioci, tvorci novog svetskog poretka ili vladari iz senke ili, ne znam, satanisti. Pitanje je ko je tu sve, bankari, ali u svakom slučaju tu iza toga se krije veliki, veliki kapital koji želi pod broj 1 da uveća svoj kapital, pod broj 2 oni žele da prikriju kolaps prvenstveno američkog, ali i svih ostalih finansijskih sistema ovih zemalja koje su uključene u ovu ratnu pomoć koja se šalje u Ukrajini i koji jednostavno priželjkuju jedan veliki rat u kome će biti otpisani na neki način dugovi i zaboravljeni, jer nemojmo zaboraviti, najveći svetski dužnik je Amerika. I njima ide u korist da ovo rade sve ovo što rade, jer oni te dugove nikada ne mogu vratiti. Posle toga najveći svetski dužnik, eno Mila Alečković je to u više navrata rekla, je Francuska i tako dalje, da ne nabrajamo. Znači, oni žele rat po svaku cenu i iz tog rata žele da profitiraju bilo na jedan ili na drugi način. Za sada su željni rata na evropskom tlu i taj rat na evropskom tlu guraju na konvencionalan način, to je ono što njima sada odgovara, jer taj konvencionalni rat koji ide po ivici žileta između konvencionalnog i nuklearnog je rat koji iscrpljuje. I oni računaju, to je njihova matematika, da će iscrpljivati polako Rusiju, uvode sankcije, misle da ih i tu iscrpljuju, a zapravo im se sve vraća kao bumerang, ali nema veze, oni drugčije misle. I onda u jednom trenutku, u nekoj budućnosti, će verovatno doći do procene da je sada vreme da prekinu sa konvencionalnim, da je Rusija toliko dovoljno oslabljena da se može poraziti i nuklearnim dejstvima, pritom imajući samo jednu jedinu stvar u vidu, a to je da se nipošto ratna dejstva ne prenesu na tlo Amerike. Jer Amerika je razradila celu svoju strategiju na taj način što će težište kriza i ratova uvek prenositi van svoje teritorije, na treće zemlje, i da neko drugi gine, ratuje i strada, bude rušen i uništavan za njihovo baba zdravlje, kako ja to kažem, a da oni to sve gledaju iz svoje sigurne američke domovine i da zadovoljno trljaju ruke. Zato su izgradili te silne baze širom sveta i odatle stalno bacaju varnice. Te varnice stvaraju neke požare ograničenih dejstava svuda redom i to je ta njihova doktrina. Američka vojna doktrina se zasniva na tome. Trump je vrlo jasno i glasno u više navrata rekao najveću moguću jeres koju je mogao da izgovori spram ovog ratnog lobija i uopšte lobija finansijsko koji stoji i koji gura sve to. Rekao je, ja bih za dva dana u svojstvu predsednika Amerike, ja bih za dva dana se dogovorio sa Putinom i taj rat bi bio završen. I to je najveća moguća jeres koju on izgovorio. To je upravo ono što oni ne žele da čuju i zbog toga bi ga sigurno eliminisali, odnosno pokušavaju. Ja čak predviđam da možda ovo neće biti ni poslednji pokušaj ubistva, da će oni probati još mnogo toga. Jer da su rešeni tako da rade, pokazuje jedna stvar, a to je prvo su pokušali da ga slomiju i da ga eliminišu iz trke, da ga diskvalifikuju kao kandidata tako što su ga ganjali sudskim putem. I gledaj čuda američkog zakonodavstva gde se, ne znam, posle 20, 30 ili koliko desetina godina odjedan put pojavljuju neki svedoci za nedela ove i one vrste i njemu se studi retroaktivno za neka navodno počinjena dela od pre više decenija. Dakle, to je bio pritesak i onda kako koji od tih sudskih procesa polako počinje da gubi na intenzitetu,
tako mu se otvaraju novi. Znači, to je odmah bilo early warning, što se kaže, rano upozorenje, da ga ne žele nikako za kandidata i ne žele da ga vide u izbornoj trci. I kad im taj scenario nije uspeo, krenuli su radikalno. I to nije prvi put. U američkoj istoriji je bilo pokušaja atentata na predsednike i uspešnih atentata na predsednike, koliko god hoćete. Uostalom, i naša istorija beleži takve stvari i mi pamtimo da je kod nas bilo takvih stvari, da ne pominjem da su politički protivnici u skorije vreme i tekako eliminisali onog trenutka kada je postalo jasno da se neće povući iz političkih izbornih procesa i kada su počeli da predstavljaju opasnost za ovaj režim, uklonjeni su. Znate, mi se vrlo dobro pamtimo, nismo zaboravili ni Olivera Ivanovića i način na koji je on ubijen i eliminisan sa političke scene, ni njegovog prethodnika godinu dana ranije, Dimitrija Janićijevića, a nismo zaboravili ni na Vladimira Cvijana, od koga je na groblju ostao samo pepeo pod imenom Vladimir. Znači, do te mere oni su spremni da idu u to čišćenje. Dakle, to je ta jeres koju je Trump izgovorio, međutim to nije jedina jeres, on je govorio u okviru svoje kampanje i o velikoj podeli američkog društva i velikim socijalnim razlikama koje su se u međuvremenu zaista umnogostručile i vi imate Ameriku koja je nikad više podeljena po toj socijalnoj osnovi, imate ogroman broj beskućnika, ogroman broj ljudi koji su nezaposleni. Onda imate izrazito ponovo rast getoizacije, onda mržnje rasne, mržnje na osnovu boje kože, imate sukobe, imate ovu krizu sa meksičkim migrantima, gde je on rekao da će zaustaviti to i da će podići tamo zid. To isto nikome od ovih u ratnom lobiju i od krijumčara, jer iza toga se takođe krije i taj narkolobi. Onda ne samo narkolobi, tu je i human resources lobby, kako ga oni zovu, odnosno human trafficking, trgovina ljudima lobby. Znači, sav mogući kriminal je sublimiran i nekako zajedno, paralelno ide sa ovim ratno-huškačkim lobijem. Sve je to Trump u svojim govorima žigosao i naravno navukao je na sebe veliku mržnju njihovu i postoji im je veliki problem, a u Americi pucanjem na predsednika ili na kandidata za predsednika problemi se najlakše rešavaju. I ne samo u Americi, mi vidimo da taj lobby, evo ponavljam, kažem, pokušali su tako da eliminišu Fica, pokušali su najverovatnije Orbana, ne znamo do kraja šta se desilo u Iranu. A ne bi me začudilo da ovaj problem sad ove pata karte i neizvesnost koja vlada u Francuskoj, jer ako Francuska kojim slučajem krene putem napuštanja igranke, ove NATO igranke, ako se na neki način ove leve i nazovi desne struje, Le Pen i ovaj Šalon, kako li se zove, ako se nešto dogovore i ako budu slučajno uspeli da preuzmu na neki način vlast od Makrona, to će biti veliki udarac za NATO pakt, jer i oni su najavili da bi povukli učešće Francuskoj iz Ukrajine i uopšte slanje pomoći. Tako da ne bi me začudilo i da na njih neko pokuša da izvrši atentat. Vidjet ćemo u budućnosti šta će se desiti. Malo i da u celu crnu situaciju pokušamo da razvedrimo najnovijim komentarima. Evo gledam, usijale su se ove naše interne mreže, pa su, stvarno Srbi su genijalan narod, pa je jedna od poruka Trumpu, ma Trumpe bolite uvo. To je jedna od poruka, jeli? A druga poruka je ono, u stvari, nemoj da se sekiraš, nije bio atentat na tebe, nego je bio atentat na ovog našeg, ali Meci su zalutali, pa je nastradao Trump. Tako da, eto, to su te dosetke u našem narodu koji je odmah iskoristio moment da kaže nešto što zaista i stoji. Evo, ja sad očekujem da će u sledećim danima
doći. Sam teo, izvinite, da vam, zanimljivo je da odmah posle atentata na Trumpa, prvo se u Crnoj Gori javila informacija da su nazovimo neki ljudi sa Kosova uz pomoć neke države koje se graniči sa Crnom Gorom, sve navodi da je u pitanju Srbiji. Srbi pokušali atentat na Mila Đukanovića, a onda Ivica Dačić govori o tome kako je ugrožen život Aleksandru Vučiću. Pa da li to počinje epidemija po srpskim zemljama, da sad vlastodržci idu te primjera Trumpa da u smislu na njih je, se spreme atentat, ili je u pitanju samo još jedna medijska igra za široke narodne mase? Iskreno sam se smeo sve vreme i smeškao. Ovaj, pa, ja sad očekujem da će Ivica Dačić, taj genijalni master rukovodilac policije, posle ovog atentata koji je pokušao Srđan Škoro, koji je pokušao Srđan Žunić, Vili Balderić, to su sve ti atentatori koji su ovih dana pokušavali da izvrše atentat na veliku porodicu, da će on sada najzad uspeti da otkrije i ko su onih 97 atentatora koji su istovremeno krenuli na braću Vučić, da li beše 2016. koje li godine, u Jajincima. Sećate se da je tada Aleksandar Vulin izjavio da su u jednom momentu 97 ubica, dakle atentatora, krenuli na braću Vučić. Zamislite vi tu vojsku od 97 atentatora koji istovremeno kreću i gledaj čuda, do 2024. godine, do danas, nije ni jedan jedini identifikovan, pa samim tim ni priveden od tih 97 atentatora, ali umeđu vremenu su nikli novi, evo ponoviću još jednom, evo, to su sada nove moderne verzije atentata, tuširanjem uranijumom, kupanjem litijumom i ne znam kako su sve oni to izvitoperili, izvrnuli, preinačili i jednostavno zloupotrebili ono sve što im je rekao, a trebao je da im kaže, i dobro im je rekao i Škoro i ovaj Žunić koji pokušava bukom da ubije predsednika, i on je atentator, i ovaj Vilić koji takođe izgovaranjem onog svega što izgovara listu svega onoga što je ovaj radio, znači istinom pokušavaju da ubiju ovog našeg. Dakle, vidimo da se to svelo zaista na apsurd, na težak apsurd, i da ovi balkanski diktatori naravno pokušavaju da sebe, da iskoriste celu ovu situaciju, ovu smutnju, da naprave ovde neku medijsku propagandu. Ja očekujem da će uskoro biti verovatno i pokušaj atentata na Dodika i ne znam još na koga. Znači, svi će oni u nekom momentu se setiti da pokušaju ovaj naš. Do sada, doduše, je već, ja ne znam koliko, jedno stotinak atentata je do sad na njega pokušano, otprilike manje više, čini mi se tako nešto. Tako da, to je samo jedna u nizu tih gluposti koje će oni plasirati preko svojih medija i preko našeg prava da znamo sve. A kako onda na kraju vas pitam da se opozicija u ovoj novoj situaciji sve ostalo? Da li postoji opasnost da zbog ovakvog haosa Vučić pokuša da napravi još veći haos u državi? Da li može uopšte opozicija sad da napravi neke kontakte, na primjer, na Trumpovom administracijom, pa da se tako na vreme obezbedi, ili postoji neko treće? Pa ja prvo moram da se zapitam i da zapitam sve naše slušalce, i evo ljudi, odgovorite nam, ta interakcija u vašim komentarima je i od izuzetnog značaja za nas, ta povratna informacija. Dakle, moje pitanje i želim da čujem vaš odgovor je, ko je opozicija u Srbiji? Da li postoji opozicija u Srbiji? Ja nekako, da izvinete, ne vidim opoziciju u Srbiji, osim naše mobe, ja nisam siguran, još tu par nekih ljudi, strelaca koji su tu prisutni na sceni, koji takođe imaju neke pokrete kao što je MOBA,
kao što je Šarović, Ljubar, Vera Nada ili Parović. Ja ne vidim da tu ima više neke opozicije, znate, naravno već pomenuti Škoro, Žunić, Erić, to su ljudi koji predstavljaju opoziciju u Srbiji. Sve ovo drugo što je ušlo u parlament ili u gradsku vladu i ostale gradske vlade širom Srbije, pa to nije opozicija. To su pipci mafije. Jer da su opozicija, oni bi delovali opoziciono, a najjače i jedino moguće opoziciono delovanje je da momentalno izađu iz svih mogućih skupština, kako ove savezne, tako i ovi gradski, da vrate mandate narodu i da onda lepo sednemo da se ukrupnimo. I znate šta, 24 sata posle jednog takvog događaja, ja vam garantujem, tvrdim i potpisujem da bi se na Andrićevom vencu svima tresle gaće. Jer takvo jedno dešavanje bi onda zaista oživelo i stvorilo pravu opoziciju i takva opozicija bi onda mogla u roku od 24 sata da oslobodi Srbiju. No naravno to se neće desiti, jer ponavljam još jednom, sve su to njegovi pipci, ili da ponovim i citiram njegove reči, svi su oni moji. Ja bih još nešto dodao vezano za tog Trumpa i Srbiju. Ovde vlada jedno po meni veoma pogrešno uverenje i raspoloženje da mi priželjkujemo da taj Trump postane predsednik Amerike, jer ako on postane predsednik Amerike, onda ćemo mi ovde malte ne da prodišemo i da progledamo i sve će biti drugačije. Poštovani slušalci i gledalci, da vam odmah kažem, to se neće desiti iz jednog jedinog prostog razloga. Da li se radi o Trumpu, o Bajdenu, o republikancima ili demokratama tamošnjim, to je sve jedno te isto. Oni prema spolja imaju potpuno zajedničku jednaku politiku i kogod došao tamo na vlast, ovde nama na Balkanu generalno, a i u Evropi, neće biti nikakvog boljitka, neće biti ništa drugačije. Evo vam konkretnih primera. Da li, hipotetički sad je Trump predsednik, da li će Trump otpriznati Kosovo? Naravno da neće. Da li će Trump povući NATO baze sa Kosova i Metohije? Bond Steel, Film City, Belvedere? Neće. Da li će Trump ove naše domaće lidere krenuti u njihovu smenu? Neće. Da li će povući ovog ambasadora odavde? Neće, eventualno ako ga i povuče, zamenit će ga sa nekim svojim koji će biti još i gori. Da li će oprostiti paljenje američke ambasade? Neće. Da li će oprostiti ubistvo braće Bitići? Neće. I da ne nabrajam sad sve i šta, da li će povući Vašingtonski sporazum? Ne zaboravite, u Trumpovom prisustvu i na Trumpovo insistiranje, ovaj naš je potpisao Vašingtonski sporazum kojim je između ostalog načinjena i neshvatljiva šteta Srbiji, a to je Izrael je nateran, pazite vi, jedan Izrael je nateran da priznaje i da prizna nezavisnu državu Kosovo. Energetska diversifikacija koja je sada u toku, a naše stanovništvo nije u toku jer ima pravo da ne zna sve, u toku je energetska diversifikacija i to je potpisano u Trumpovom prisustvu. Pa sećajmo se kako je u Trumpovom prisustvu ovaj posađen na hoklicu, pa kako se hvatao za glavu i lupao glavom o sto, odnosno rukom o čelo, kad je video šta mu je sve stavljeno da mora da potpiše, pa je naravno potpisao. Znači, nemojmo mi gledati na tog Trumpa kao na nekog spasitelja Srbije, to se neće desiti. Neće se desiti ni to da Trump zaustavi rušenje ovog generalštaba. Eventualno što možda se desi, to je da uzme pa da natera ove naše da preinači ugovor. Ja ne znam da li Trump ima nekog zeta ili nema, ali nije važno, imao, nemao, on bi u najgorem slučaju ili najboljem slučaju mogao da natera da ne bude to sad zet od ovog tamo koji će da zida to što zida i da ruši naš spomenik kulture, istorije i tradicije, već on to sam da uradi. Dakle, znači, nemojmo mi ništa žaliti posebno oko toga.
Da dodam još jednu stvar, Trump i Biden su dva lokalna igrača i ovo je trenutno njihova međusobna trka za Ameriku. Amerika se nalazi, kažem, u stanju velike podeljenosti i ne baš na ivici, ali blizu nečeg što bi moglo da bude građanski rat. U ovom trenutku, ovim neuspelim ubistvom Trumpovim, njemu je zasigurno dignut kredit i on je postao veoma ozbiljan kandidat da postane novi predsednik, odnosno ponovo da postane predsednik. Ovi sa druge linije fronta će se na sve moguće načine nastaviti da trude da se to ne desi. Zašto? Pa zato što je Biden idealan za njih, za ove ratne huškače, za te sotone vladare i senke ili već kako ih zovemo, bankare i ostale Rockefellere. Zašto je on idealan? Pa zato što je potpuno dementan, bez praktično pravne sposobnosti, izgubljen, dezorijentisan, senilan. I oni njemu podmetnu papir na sto, on niti to pročita, niti ima pojma šta unutra piše, ni kakve mogu biti konsekvence iza toga, on na to stavi potpis. Vrlo će teško taj ratno-huškački, narkomanski, satanistički, jedan kriminalni lobi, vrlo će teško naći neku novu budalu takve vrste koju će moći da postave mesto Bajdena. I zato oni njega toliko guraju i forsiraju. Znate, nikog oni nemaju više u rezervi da bude takva jedan korisna budala. I zato im je tim veći problem sa Trumpom, jer Trump to neće da radi. Doći će sigurno do nekih međusobnih koškanja i sukoba između pristalica jednog i drugog fronta. Da li će to dovesti do građanskog rata u samoj Americi, ja ne znam, nisam siguran, ali pošteno da vam kažem, voleo bih da to vidim. Voleo bih da vidim da se najzad na njihovom tru ponavlja istorija Balkana. Dosta smo mi ovde međusobno sebe ubijali i ratovali. Dosta su se Sloveni međusobno ubijali i ratovali, evo vidimo sad u Ukrajini. Vreme je da se taj scenario vrati njima kao bumerang. Da i oni malo na svom tru osete to sve što treba da osete i da ih to malo opameti, a i da im spusti periskope. Znate, mnogo su zagrizli, oni posle Rusije čak možda i paralelno imaju nameru da zarate i sa Kinom. Oni pokušavaju da otvore tamo taj problem sa Tajvanom. Zašto je to sve tako? Pa prvenstveno iz tog finansijskog interesa tog ratnog lobija, a i zbog problema sa dolarom. Amerika je najveći mogući svetski dužnik, ona, ne znam, u trilionima dolara je dužna. Ona to ne može nikad da vrati i jedini način da se to nekako eliminiše je da nastane jedna sveopšta kataklizma i da se taj problem na taj način zaboravi. Kažem, to je njihov cilj, njihova matematika i u tom smislu mi jedino možemo da se na neki način opredelimo da je Trump u Americi bolje rešenje a za ceo svet. Ali kažem, još jednom ponavljam, ovde kod nas na Balkanu ništa se promeniti neće, pa se čak neće promeniti ni njihova želja, taktika i strategija da eliminišu, odnosno dezintegrišu Republiku Srpsku, ne samo Srbiju. Gospodine Kalajžiću, hvala vam što ste još jedan podali izbogu za Srbiju. Hvala i vama i pozdravljam sve naše slušalce i gledalce. Podsećam, molim vas, šaljite nam komentare da vidimo šta vi o svemu ovome mislite. I ljudi dobre volje, vi se nalazite na kanalima Srbine Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.